Strašna ispovest. Očuh je pokušao da ubije Natašinu majku i brata, pa u tri noću ušao i njoj u krevet i uradio ovo. Jezivo. Nataša Pajović šokirala je sve kada je ispričala kako joj je sestra ubijena, a sada je iznala nove detalje iz svoje prošlosti. Učesnica rijalitija priznala je da je odrasla sa majkom i sestrom. Otac joj je rano umro, a onda je doživjela pravi pakao kada je očuh pokušao da je siluje. Odrasla sam sa starijom sestrom i sa majkom. Mama mi je sa 10 godina rekla da mi je otac umro. Imao je izliv krvi na mozak. Ostala je udovica sa 24 godine. Otac je imao 44. Moja majka ne priča mnogo o njemu, jer ju je to jako bolelo. Preudala se kada sam ja imala 15 godina. Mama je posle zatrudnela, a ja sam bila presrećna, jer mi je uvek bila želja da imam mlađeg brata. Inače, moj bivši očuh sve vreme izlazi i ulazi u zatvor. On je 2012. godine pokušao ubistvo moje majke i mog brata, njegovog sina, rekla je Nataša i dodala. Sve je bilo okej. Mi nismo znali šta se dešava. Ja godinu dana nisam bila kući. Imala sam stresnu situaciju. Taj čovjek Radiša, on je lečeni alkoholičar. On moje drugarice nije gledao kao drugarice, a ni mene kao ćerku. Oko tri u noć sam spavala. On je ušao u krevet i pokušao silovanje, ali nije uspeo. On je rekao da lažem, a policija je poverovala njemu. Ja sam se pokupila i otišla, a majka je ostala sa njim. Mir sam pronalazila samo u manastirima. Vera mi je pomogla. Svaki mogući post postim. Moj brat ni sa kim nije pričao. Kada sam diplomirala, pričala sam sa njim korak po korak. Sada ima 17 godina. Jako mi je bilo teško da dođem ovde i da ga ostavim. Ne znam šta je taj čovek, otac, pokušao da uradi, ali mislim da je on kriv za to. Jedina ja ne želim da ga držim u kući. Jedina se nadam da može da ozdravi, rekla je Nataša. Ja ne znam koliko moja majka ima krivičnih prijava protiv njega. Mi smo ga izdržavali. On apsolutno ništa nikad nije radio, zaključila je Pajovićeva.